dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije sa građanima na vezi. Mi ćemo danas ugostiti Gorana Milosavljevića, pomoćnika gradonačelnika Niša. Pričat ćemo sa njim o važnim temama koje se tiču svih nas. Pre svega, sledeće nedelje će u našem gradu biti položen još jedan kamen temeljac za još jednu novu fabriku. I to je investicija od 50 miliona evra sa 1000 novih radnih mesta, a proizvodit će se pametna LED rasveta za automobile. Ono što je novo i što važi praktično od danas jeste da ukoliko želite da upišete svoje dete u vrtić, ne morate više da idete u upravu predškolske ustanove Pčelica, već to možete da uradite putem interneta. Vrtić se sve to popularno zove, odnosno e-uprava, znamo da nam država negde već duže vreme priča o tome. Sada je potrebno samo da se ulogujete na ovu aplikaciju i da praktično se prijavite bez ikakvih papira, a sve će vam biti obračunato i kolika vam je plata, nikakva dokumenta vam neće trebati, dakle bez papirologije. Ja uvek volim da kažem, neće nam biti ono FT1P i popularna mica sa šaltera. Ono što je takođe novo jeste da će sledeće nedelje biti raspisan konkurs za prve stanare Naučno-tehnološkog parka. Pričat ćemo i o tome i o još nekim važnim stvarima za naš grad. Ono što se planira jeste izgradnja nove zgrade Narodnog muzeja, odmah do oficirskog doma, i takođe će ovih dana biti objavljen konkurs za dizajn upravo te zgrade. O tome i o još nekim važnim stvarima za naš grad sa našim gostama vi ćete naravno imati sasvim dovoljno vremena da postavite i pitanja tamo negde pred kraj naše emisije. Ja vam želim dobrodošlicu. Kažu, kakav ti je Exelet, takav ti je i internet. Znači, ultra brz, super povoljan. Ekstremno dobar optički internet. Exelet! Exelet IPTV i optička kabelska televizija sa preko 290 digitalnih i preko 70 HD kanala. Premotavanje i do 7 dana unazad. Gledajte i na telefonu i na TV-u preko aplikacije. Ustoji fiksna telefonija sa besplatnim minutima. Sve to u specijalnim smart paketima za korisnike. Pozovite 018 323 40. Brz kao Exelet. Prevencija, lečenje, rehabilitacija kardiovaskularnih i reumatskih bolesti. Spoj lepote, uživanja, zdravlja. Dobrodošli u Institut Niška banja. Na 3 km od centra Niša, na Viniku, nalazi se prvo niško etno selo, Konstantinov konak. U glavnom objektu su tri restorana, pogodna za porodična i poslovna okupljanja, manja ili veća veselja, do 500 gostiju. Telefon 018 42 11 999. Ja sam ispunio svoju zakonsku obavezu. Upisao sam se u registar vojnih obveznika. To ne znači da je na odsluženje vojnog roka. Samo lična karta i malo slobodnog vremena. Prijavi se i ti. Gospodin Goran Milosavljević, pomoćnik gradonačelnika Niša, naš i vaš gost. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Da, nismo se baš odavno videli, a ima puno stvari kojima se vi kao pomoćnik bavite i evo tu ima i puno novina. Da krenemo od ove nove fabrike. Kamen temeljac bi trebalo da bude postavljen sledeće nedelje. Dakle, još jedna fabrika, investicija od 50 miliona evra, 1000 radnih mesta. Upravo tako, da kažem, nastavlja se ovaj tok ozbiljnih investicija, kapitalnih investicija u Niš, što je sve podržano u poslednjih 6 godina naporima predsednika Vučića, i kao kruna, da kažem, u ovom trenutku svega toga je ova nova fabrika, kineska fabrika, firma, da ne pogrešim, Xingyu se zove. Oni su kupili zemljište u radnoj zoni Zapad i kreće izgradnja fabrike od 1000 radnih mesta, koje se bavi visokom tehnologijom pametne LED rasvete, dakle zaista visoka tehnologija.
i u kojoj će biti zaposleno, rekli smo, 1000 ljudi. 50 miliona evra dolazi, znači, investicija u ovaj grad. Očekujemo polaganje kamena temeljica tokom naredne nedelje, prisustvo najvišeg državnog vrha, da to zaista bude obeleženo na pravi način i da u najskorijem roku imamo novih 1000 zaposlenih, odnosno novih 1000 porodica koje će imati obezbeđenu egzistenciju. Da, nije se puno pričalo o tome. Negde se nagoveštavalo da ćemo dobiti još jednu fabriku, ali evo, očigledno da dok se ne dođe do tog, da kažem, finalnog dogovora i tih nekih ugovorenih stvari, da se im mnogo i ne priča o tome, jel? Pa to i jeste poenta, prvo što tako investitori zahtevaju. Ja sam vama rekao pre par meseci da mi imamo skoro svake nedelje jednog investitora koji dolazi da se raspituje, da vidi uslove. Imamo izuzetnu kancelariju za lokalni ekonomski razvoj i projekte koja se bavi tim pitanjima, rešava probleme investitora i koja to radi u tišini. To je ono što je isto bitno. Tek kada dođemo do finalnog proizvoda, uslovno rečeno, to ide u javnost. Dobro. Je li imamo još neke sada najave, nagoveštaje, kažete da se stalno pregovara? Znam da su i iz Klerpa, kada su gostovali, onda govorili o tome da su maltene sastanci i kontakti na dnevnom nivou sa nekoliko investitora, jel? Upravo tako. Mi imamo i u gradskoj kući prijeme za te ljude, gde mi prosto prezentujemo naš grad, naše investicione potencijale, radne zone kojih ima, hvala Bogu, i radne snage koje takođe ima. Raspoloživ je ipak i ovo univerzitetski grad sa 25.000 studenata, sa nekoliko hiljada svršenih studenata svake godine, sa elektronskim, mašinskim fakultetom, građevinom, arhitekturom i tako dalje, tako da smo kao grad spremni da primimo investitore, ono što je bitno. Dobro, ovo je ponovo proizvodnja LED rasvete za automobile i sad će neko reći, eto, ponovo dovodimo još jednu, da kažem, fabriku, a pričalo se puno o tome da nam trebaju nova radna mesta, ali za visoko obrazovane, mada i u ovim fabrikama, bar ono što se, da kažem, nezvanično čuje, jeste da možda ljudi krenu od, ne znam, neke proizvodnje, ali vrlo brzo, ukoliko se pokažu kao dobri, ambiciozni, školovani, nekako brzo napreduju. Bar je to ono što sam ja, da kažem, ajde, čula ovako u nekim kontaktima nezvanični. Pa upravo tako, evo, pitajte radnike. Svako ima nekog poznanika ili nekog poznanika poznanika koji radi u novim fabrikama, IMI, Cum, Tobel, Johnson Electric i tako dalje, sa kojima možete da razgovarate i da vidite da zaista stručni ljudi se tamo cene, obrazovanje, a zatim i ono što se zaista pokaže na poslu i da su plate tu vrlo ozbiljne iznad proseka i gradskog pa i republičkog. Tako da očekujemo da i ova fabrika koja će se baviti ipak visokom jednom tehnologijom bude imala primanja na tom nekom istom malo višem nivou nego što je naš prosek. To je sada dobro zato što smo mi praktično dobili konkurenciju. Ranijih godina, pre 10 godina ili nešto malo manje, imali smo tek nekoliko tih fabrika koje su zaista davale, da kažem, ajde, minorne plate u odnosu na ono što su možda ljudi očekivali. I onda se govorilo, eto, došli su nam strani investitori i sada daju minimalce ili nešto malo preko toga. Ali kažu da je sada konkurencija takva da oni iz jedne u drugu fabriku prelaze i da praktično plate na osnovu toga i rastu, jer je konkurencija negde prisutna. Mi smo i mi stalno razgovaramo i radimo, rešavamo neke probleme koji se eventualno dese predstavnicima tih investitora i tu se vidi prosto da i kod njih postoji sada ta konkurencija. Naročito je velika potražnja za visoko kvalifikovanim radnicima i oni prosto prelaze iz jedne u drugu fabriku, kompaniju. To je normalno kada postoji konkurencija. Kada postoji konkurencija, plata raste zato što se oni prosto bore za tu radnu snagu. Tako da dolaskom ove fabrike ja očekujem da imamo dodatni rast zarada u tom proizvodnom sektoru. Mi trenutno i pokazatelji statistički, evo ja sam malo preuzeo neke najnovije podatke, da mi imamo sa 2012. kada smo imali 37.000 nezaposlenih, sada imamo 23.000, to je 14.000 manje nezaposlenih. Onaj argument da su to ljudi otišli ili da se nešto drugo desilo ne stoji, s obzirom da mi imamo povećanje sa 61.000 zaposlenih na 82.000 u ovom trenutku. Dakle, vidi se jedan ozbiljan rast zaposlenih i naročito se vidi rast broja preduzetnika i ljudi zaposlenih u preduzetničkoj delatnosti, gde imamo 2015. sa 3, počini mi se sad na 5.500 zaposlenih u tom sektoru. Tako da, prosto, brojevi govore sami za sebe i sa novim investicijama to će se dalje smanjivati. Tačno je i da se struktura nezaposlenih na birovu
prosto menja u smislu da oni teže, koji se teže zapošljavaju, opet ostaju tu, to su ljudi u godinama, međutim i za njih pravimo programe. I to je važno, da, to je teže jako zapošljive važno. Kategorije i to, tu nam se negdje ljudi uvek jave i kažu da, lepo je, otvaraju se fabrike i mladi ljudi dobijaju posao, ali šta ćemo mi koji imamo 45, 50 ili preko 50 godina i fali nam još neka godina do penzije, prosto nemamo mogućnost da se zaposlimo jer smo negdje, ajde da kažem, kažu ostari ili niko neće da nas primi, tako da, dalje. Da, malo grubo rečeno, u stvari iz kategorije teže zapošljivi, kako ste rekli, lepo. Zato su tu programi Nacionalne službe za zapošljavanje koji su objavljeni 12 čak. Imat ćemo sutra prezentaciju tih programa u Privrednoj komori za privrednike, pa oni mogu prosto da se raspitaju na koji način sve. Mislim da su tim programima obuhvaćeni najširi do sada spektar ljudi nezaposlenih. Znači od lica sa invaliditetom, teže zapošljivih, programi za samozapošljavanje, za obuke, za prekvalifikacije, za mlade, što je bitno, stručna praksa. To jako puno mladih ljudi koji nemaju još radnog iskustva pita. Biće program stručne prakse i tu mogu da se prijave privrednici, tako da zaista širok spektar ljudi se pokriva tim programom, ali o tome prosto možete da ovaj nekoga iz nacionalne službe da malo o tome popričate. Jasno, dobro. Još nešto što je novo, a tiče se našeg grada i to je predstavljeno ovih dana, jeste e-vrtić, odnosno mogućnost da se sada ljudi koji žele da prijave svoje dete za obdanište, to mogu da urade od svoje kuće, što je negdje vrlo važno, jel? Tako je. Prosto jedna tendencija kabineta premijerke Brnabić i nas kao lokalnih samouprava jeste da se sve više prebaci na to digitalnu komunikaciju uprave i građana. U ovom slučaju konkretnom mi smo sarađivali sa našom javnom predškolskom ustanovom Čelica, direktorkom Svetlanom Mitić, i zaista veliku zahvalnost dugujemo gospođi Gordani Lazić iz kabineta premijerke koja je sve to onako nekako koordinirala, naš rad. Mi smo Pčelicu, prosto da kažem ovako rečeno, zakačili na sistem e-uprave, odnosno e-vrtića. I šta to znači? To znači da svaki građanin, tu se radi obično o mlađim ljudima koji prijavljuju decu za vrtić, može lako da se uloguje na portal e-uprave. Prosto nije potreban neki elektronski potpis i to ja sam probao, samo da se priloži lična karta koja je skenirana, to nije neki veliki problem. Onda se ulogujete, uđete na e-vrtić, nađete našu Pčelicu, popunite jedan obrazac. Šta to znači? Kada ste vi popunili obrazac, vaši podaci, ime deteta i matični broj, to je ono što je bitno. Sve ostalo sami pronalaze, prosto to ide u centralni registar, odande se povlači po automatizmu, povlači se i izvod iz matične knjige rođenih i sva druga potrebna dokumentacija. Iz CROSO sistema ide prosečna plata, odnosno sa biroa ide ako je neko nezaposlen i sve to stiže samo u Pčelicu, bez da roditelji idu na 3-4 šaltera, da donose u Pčelicu, da potpisuju papire. Tu bih naglasio da postoje ljudi koji nemaju računar ili nemaju internet ili prosto nisu tehnički spremni za sve to. I oni kada odu u Pčelicu sada idu bez ičega zato što će radnici Pčelice, nakon što oni popune obrazac, uneti sve to. Na taj način što se neko ulogovao na e-upravu, dao je saglasnost za obradu tih podataka i na taj način mi skraćujemo i ne troši se papir kao najmanja korist za građane, do toga da oni zaista ne gube vreme. Jer ti mlađi ljudi obično rade i njima u radno vreme moraju da izlaze sa posla da bi pribavljali sve dokumente. Sada se to završava za 10 minuta sve elektronskim putem. I ja zaista apelujem na građane da i ko ima vremena da ode do Pčelice, da iskoriste ovu mogućnost, zato što mnogo olakšava i sebi i radnicima Pčelice i onda mi možemo da kažem i da ljude preraspodelimo na drugi način, da ljudi mogu da rade druge stvari. Ja ću samo da naglasim da i u Inđiji prošle godine na ovaj način od 900 prijavljene dece u vrtić, 600 prijavljeno elektronskim putem. Ako može u jednoj Inđiji, da. U jednoj Inđiji ako može dve trećine. Nemamo da podcenjujemo Inđiju. Pa dobro, ali opet jedna manja lokalna samouprava. Manja lokalna samouprava, ali oni su onako bili pominjeni jedno vreme kao reprezentativna lokalna samouprava. Prednjače u svemu, zaista. Ja volim da, zašto se ne bi ugledali na takve lokalne samouprave. Ako oni mogu, pa što ne bi mogao niš, bar jednu trećinu svih prijava da primi. Ali koliko smo mi spremni na to? I to moram da vas pitam. I da nam na neki način pomognete da
Ubedimo ljude da je to zaista prijava, jer mi smo negde navikli da skupljamo silne papire. Da to bude uredno, da to bude dokumentacija, pa je pregledavamo 100 puta, pa idemo pa kopiramo, fotokopiramo, overavamo, ne znam šta sve radimo. E sad to, kad se kaže prijavite se elektronskim putem, nekako ljudi, mlađi da, ali verujem da ovi stariji ljudi nekako imaju... bojazan da ma to neće stići tamo gde treba, bolje da ja idem peške od šaltera do šaltera i završavam posao. Razumem pitanje, zaista, da, upravo ste potpuno. Treba naglasiti da je ovo sigurnije nego da sami skupljate, zato što kad sami skupljate možete da pogreši i da vam... Jeste, dobro, to je u ovom slučaju, čim pošaljete prijavu, vi ste se registrovali elektronskom poštom, vama stiže da je sve u redu i da je vaša prijava primljena, odnosno da se dete nalazi na listi čekanja. Onog trenutka kada se promeni status, odnosno dete više nije na listi čekanja, opet vam stiže mail, ne morate da zovete pčelicu da se raspitujete. Tog trenutka vam stiže mail, vaše dete je promenilo status, sa liste čekanja primljeno je u taj vrtić. Ovde ne može da bude greške zato što prosto sve ide elektronski i za sve dobijete potvrdu. Čim ste se prijavili, stiže potvrda na mail. Sa tom potvrdom vi znate da ste prijavili. I ne moramo da je štampamo. I to je vrlo važno. Sve se čuva na mailu. To sam htjela da kažem. Dakle, naši ljudi vole da to sve imaju u tim nekim fasciklama i da štampaju. Ali opet sve to u cilju neke... Sve se na kraju svede na neku ekologiju i neku... Zato što ako niste otišli do pčelice, niste upalili motor svog automobila, niste napravili gužvu u gradu, niste zauzeli parking mesto, niste potrošili papire, sve je to jedna, da kažem, stvar cirkularne ekonomije, odnosno zelenog razmišljanja. I nije e-vrtić poslednja stvar koja će biti urađena po tom pitanju. Postoji mnogo servisa koji mogu biti preneti u digitalnu sferu. Znači, moramo da budemo svesni da sva naša dokumenta, naši izvodi, državljanstva, sve što je skenirano i stoji negdje ili se nalazi u elektronskom obliku. Sve što je u elektronskom obliku moramo da težimo tome i o tome stalno premijerka Brnabić priča, moramo da težimo tome da kada odete negdje da vam ne traže taj papir zato što taj papir i onako nije vaš, nego ga je uprava stvorila. Ako ga je uprava stvorila, uprava sama treba da ga poruči. Ali šta da radimo ako nam zaista traže taj papir? Dakle, imamo i taj problem sada da negdje... zaposleni u raznim javnim preduzećima, upravi i tako dalje, gradskoj ili bilo kakvoj drugoj nekoj državnoj instituciji, prosto su i oni navikli da imaju te papire i da... Pa mora da se odviknu. Negde i njih moramo da odvikavamo, jel? I da se i oni negde edukuju i da prosto i oni ne traže. Znam da je mnogo ljudi imalo problema također sa tim. Oni kažu, ali vi imate to sve... u elektronskom obliku, ali ljudi na šalteru kažu ne, vi to morate ipak da donesete. Da, moramo da edukujemo da drugačije. I oni su ljudi građani ovog grada, ima tu i mlađih i starijih i oni koji razumiju i koji ne razumiju. Moraju da shvate. Ako su zaposleni u upravi, nemaju pravo da budu needukovani. Prosto moraju da znaju. U tom smislu, evo, mi imamo jedan dobar projekat sa USAID-om koji se sada sprovodi i gde je jedan od predloga, ne kažem da će to biti, eto, ja bih volio da to, recimo, se reši kao neko ko je bio u objedinjenoj naplati, da čim se sklopi neki kupoprodajni ugovor u gradu, odnosno bilo koja radnja se obavi kod notara, ne znam da li znate, ali sada se popunjava jedan obrazac kod notara koji ide direktno. Znači, ne idete vi u poresku upravu da prijavite imovinu, nego to ide od notara direktno. Od notara ide u katastar elektronskim putem. Zašto ne bi sada iz poreske uprave, gde stigne taj kupoprodajni ugovor, to opet išlo dalje u objedinjenu naplatu. I objedinjena naplata da odmah zna... Da se promenio vlasnik ili nešto drugo, jel? Ista stvar. Znači, pričamo sada ovako teoretski malo, ali to ništa nije kompleksno. Ja mislim da ćemo to da implementiramo. To je već implementirano u Vranju, čini mi se. U Vranju je lokalna poreska sada. Čim dobije ugovor, ne sedi neki službenik i štampa to pa šalje njihovim komunalnim preduzećima, nego to automatski. Čim je ušlo kod njih, na jedan klik ide dalje. Čim je došlo u komunalno preduzeće, na jedan klik se menja korisnik objekta. Znači, i na taj način smo toliko skratili put, smanjili rad. Možemo nekog službenika koji je možda radio to da prebacimo na nešto gde bi bio korisniji, zato što se vidi da fale ljudi. Prosto kako se širi grad, nedostaje ljudi. Da, ali nedostaje edukacija onda, pre svega za zaposlene u raznim tim upravama, preduzećima i tako dalje, ali i nas građana koji bi trebalo da se polako navikavamo, jer to negde deluje kao luksuz nama sada, jel? Do sada smo ili do nedavno smo sve to morali da radimo sami, skupljamo te papire, a sada kad nam neko kaže ali to sve ima, onda nam onako to deluje čudno. Pa evo, već je ljudima čudno kada odete recimo po pasošu u policijsku upravu da ne morate ništa da nosite, jer sigurno vam je negde izvod iz matične knjige skeniran. Vi možda nećete verovati, ali najdigitalizovanija nacija na svetu je Estonija.
Pazite, Estonija pre 30 godina bila deo Sovjetskog saveza i to onako prilično, da kažem, marginalizovan deo. Oni su sada potpuno digitalizovani, kod njih se sve obavlja. Kod njih jedina stvar na koju morate da odete lično je svoje venčanje. I tamo morate ništa... Dobro, ne možete preko interneta se venčati. To ne možete, znači sve ostalo. Znači, tu su i loše stvari, kao što je smrt, i to se sve radi elektronskim putem. Oni glasaju elektronskim putem. 45% Estonaca ne ide na biralište, glasa preko telefona ili preko kompjutera. Tako da nije to ništa svemirska nauka i nije to tako daleko, samo ako se budu rukavi debelo povukli. I u tom smislu premijerka zaista i Kancelarija za elektronsku upravu, gospodin Mihajlo koji je direktor kancelarije i e-upravu, rade svakodnevno na tim pitanjima, rješavaju, to su veliki problemi. Ali ako vam kažem da je do sada spašeno kroz elektronsku upravu nekih 11 miliona tona papira, samo je to jedan ovako dobar pokazatelj. A kamoli da pričamo o drugim koristima koje nam donosi digitalizacija. Dobro. Danas je praktično, rekli ste mi, raspisani konkurs za upis dece u vrtić. Tako je, zvanično. Mada konkurs je cele godine, ali sada za ovu godinu je krenuo sad, 5. marta. Tako da je od danas dostupno na sajtu e-uprave e-vrtić i ja... Evo, treći put ću da apelujem na roditelje da slobodno koriste sistem, da je to najsigurniji sistem da upišu svoje dete. Dobro, ajmo da otvorimo telefon na 533255 i da pređemo na sledeću temu. Naučno-tehnološki park, on se gradi i to negde svi znamo i pratimo i tako dalje, i mi mediji i naši sugrađani, ali sledeće nedelje će biti raspisan konkurs za prve stanare. Jel to znači da smo mi blizu kraja, odnosno početka rada, da kažem, naučno-tehnološkog parka, blizu kraja radova, građevinskih i svih nekih. Da, prosto osjeća se kraj radova, vidi se. Objekat će dominantno biti završen do kraja aprila, kada ćemo imati sigurno jedan ozbiljan obilazak svega i možda već moći nešto da se krene da se radi. Ono što je bitnije od samih radova, ali ajde da se vratimo na same radove, vi znate da se sad radi Bulevar Nikole Tesle 2, dva velika kružna toka, Aleksandra Medvedeva, to su bitne saobraćajnice za grad i znam da to sada stvara neke probleme, ali verujte mi, korist koju će nam doneti naučno-tehnološki park bit će nesagledive. To će se osetiti odmah u gradu već u narednoj godini, 2, 3, 5 godina, to će prosto da ovaj grad da oseti u velikoj meri, a saobraćajnice svakako, rasterećenje Jagodine Male je mnogo bitno. Što se tiče tih građevinskih radova, ajde da ne ulazimo u to dublje, bitnije još je da se raspisuje konkurs za tehnološke kompanije i start-upove. Ja evo smem već da kažem i neke uslove, za tehnološke kompanije bit će 7 evra po kvadratu, za start-upove će to ići fazno, prvo 1 evro pa 2 pa 3, cena će rasti kako start-up raste. Tokom naredne nedelje očekujemo, odnosno do kraja sledeće nedelje, da bude objavljen taj poziv i da naučno-tehnološki park, prosto prvi stanari konkurišu za naučno-tehnološki park. Dobro, da objasnimo, mada verujem da to mnogi naši gledalci znaju, ali šta je u stvari cilj naučno-tehnološkog parka, odnosno šta će ti stanari koji tu dolaze da rade, kakve će oni imati, da kažem, privilegije pod znacima navoda i tako dalje? Mi trenutno imamo jedan mali naučno-tehnološki park, odnosno start-up centar koji radi na elektronskom fakultetu. Tu su ljudi koji su tek osnovali kompanije, znači to startovali su, i koji razvijaju svoj biznis. To su inovativne ideje, obično iz sveta visoke tehnologije, odnosno informacijalne tehnologije. Naučno-tehnološki park je nešto što izraste iz start-up centra, gde sada, osim samo start-upova, imamo ozbiljne tehnološke kompanije, imamo fakultete, pre svega elektronski fakultet koji je tu odmah pored i fizički, a bit će, ja mislim, i u tom poslovnom smislu, mašinski fakultet i drugi. Imamo ozbiljne kompanije koje rade u ovom gradu, koje mogu da svoje razvojne odeljenje prenesu u naučno-tehnološki park, da koriste resurse naučno-tehnološkog parka, da koriste resurse fakulteta, fakultet koristi resurse, kao da kažem, ispitivački centar. Tako da tu sublimiramo sve ono što je značajno, što se bavi tehnologijom, ne samo visokom, uopšte tehnologijom u gradu, proizvodnjom, ako unapređenjem tehnologije. Nije to ništa super novo, mi smo i u elektronskoj industriji, u Zastavi, u Kragujevcu imali uvek razvojna odeljenja. To se izgubilo, naravno, kako su te fabrike, kako je elektronska konkretno, recimo, propadala, ali sada mi to imamo na jednom višem nivou u naučno-tehnološkom parku, gde će te male kompanije, start-upovi koristiti opet te resurse.
ugledati se na ove veće tehnološke kompanije. To funkcioniše u svetu i to donosi za jedan grad ove veličine ogromnu korist. U velikom broju zaposlenih koji će se tamo, ne mislim na naučno-tehnološki park kao preduzeće, mislim na ljude koji će raditi tamo, koji će raditi u tim start-upovima, u tim kompanijama, ljude sa fakulteta koji će tu preneti možda svoje laboratorije. Dobro, ali to je jedno, da kažem, privremeno okruženje za te stanare. Kažete, da li će se konkursi raspisivati svake godine? Zato što sad ljudima to negde možda nije jasno, da mi pomognete da u tom smislu objasnimo. Dakle, u naučno-tehnološkom parku će određena firma boraviti jedno vreme, a posle toga će doći neko na njihovo mesto, jel? I velike firme mogu da koriste ovaj naučno-tehnološki park, tako da nije to pravilo. Znači, neke firme će možda prerasti u smislu prostora. Startup koja postane ozbiljna firma može da ide dalje, ali može i da zadrži svoj razvojni deo tu, prosto zato što je razvojni deo će lakše raditi ako je u okruženju, takvom naučnom okruženju. Tome služi naučno-tehnološki park za razvoj, za razvitak. Znači. Jasno, dobro. Ono što je još važno, ne znam da li naši sugrađani to znaju, mada mi jesmo to pominjali u ovoj emisiji kada ste gostovali jednom prilikom, to je nova zgrada Narodnog muzeja. I tu ćemo imati uskoro raspisan konkurs. Imamo već raspisan. Dobro. Konkurs je u toku. Interesovanje je ogromno. Mi smo zaista zadivljeni koliko projektantskih timova i projektanata se javilo i koliko se javljaju. Uskoro će biti predaja tih radova i ocenjivanje. Mi smo danas imali izložbu radova povodom Expo centra, odnosno prvo, drugo, treće mesto i drugi radovi su predstavljeni. Tu su sve izvanredni radovi. Da, pričamo o Loznom Kalemu. Tako je, na Loznom Kalemu Expo centar će se graditi. Mi sada imamo idejno rešenje, pa se ide dalje. Znači, projektno-tehnička dokumentacija, zatim i izgradnja. Zato što ovom gradu definitivno treba jedan sajamski, ozbiljan i pravi sajamski prostor. I mi smo to prepoznali i zato je napravljen taj konkurs. Isti je slučaj sa zgradom Narodnog muzeja. Narodni muzej nikad nije imao praktično svoju zgradu, ne računajući kuću Hristodulovi koja je srušena 44. 2. septembra. Ulazimo, to je jedan nacionalni projekat. Ja mislim da ne postoji ni jedan u novijoj istoriji da je građen Greenfield muzej iz temelja, možda u Kruševcu samo. Mi ćemo biti, da kažem, pioniri u tome, ali u ovom gradu to svakako treba. Na toj lokaciji koja je istorijska, to je, tu se sada nalazi i nalazit će se zgrada Vladike Jeronima koju je on darovao Narodnoj biblioteci, odnosno gradu Nišu. I ona će biti očuvana kao spomenik kulture od izuzetnog značaja. A na placu će biti, pored nje koji je, da kažem, jedne korektne veličine, će biti sagrađen novi Narodni muzej. Narodni muzej ima 40.000 inventarskih jedinica. Od toga je izloženo manje od 1%. I to na nekoliko mesta. Znači imamo logor, imamo arheološku salu, imamo književnu zgradu, odnosno objekat za književnu zaustavštinu Stevana Sremca i Branka Miljkovića koji se nalazi kod Kalče i koji zaista postaje jedan hram kulture, naročito književnosti i poezije. Tu se održavaju književne večeri skoro svake nedelje. Izvanredan prostor jedan. Ovaj grad je izrodio jednog Branka Miljkovića i kada vi slušate neke njegove, da kažem, poznanike i ljude koji su nastavili da se bave, vi ne možete da verujete gde se, u kakvom se svetu nalazite. Svim tim ljudima, svim tim, celom muzeju je potrebna nova zgrada. Ovaj grad prosto traži jednu ozbiljnu zgradu i mi sada sa uređenjem centralnog trga, parka, hotela park, oficirski dom je lepo sređen i koristi se u maksimalnoj dozi, imat ćemo tu muzej, imat ćemo gradsku kuću. Vi dobijete potpuno jednu novu cilinu koja je otvorena prema Nišavi, koja će biti uglavnom okrenuta kulturi, turizmu, novi park koji će biti fantastično osvetljen, gde će se u tom delu smanjiti saobraćaj zato što se zatvara ulica 7. juli, onda ispred gradske kuće. Nećemo imati više onaj parking. Dobijemo novu fontanu. Zaista grad se menja u jednom pozitivnom smislu. Postaje jedan novi, moderni, neću da kažem evropski grad, zato što Niš je to od uvek bio. Postaje jedan zeleni grad, onako kakav je on bio još u vreme i Osmanlije i pre toga, ponovo dobija svoje lice. Dobro. Šta tu sada sve treba uraditi? Kada je u pitanju muzej. Kada je u pitanju muzej. Mislim, veliki posao. Jeste, ogroman posao. I verovatno puno nam je vremena potrebno da dođemo do, da kažem, finalnog proizvoda. Jeste, ali moramo stalno da radimo i da mislimo o tome. Trenutno je u toku konkurs za dizajn. Ljudi projektuju zgradu.
Negde sredinom marta ćemo imati otvaranje ponuda i bit će do kraja marta izabran pobednik, imat ćemo onda izložbu. Žiri čine najeminentniji stručnjaci iz našeg grada, ali i iz Beograda, koji će proceniti koje je najbolje idejno rješenje. Posle idejnog rješenja nastavljamo, odmah idemo na projektnu dokumentaciju da dobijemo. Čim dobijemo projektnu tehničku dokumentaciju, naćemo sredstva za finansiranje. Ima tu različitih modela, da li će to biti ministarstvo, da li će to biti neki evropski fond, da li će to biti Republika. Vidjet ćemo uglavnom da u što kraćem roku, da u narednih nekoliko godina dobijemo taj muzej, zato što grad Niš i sve ono, istorija grada Niša, sve ono što mi imamo, sve što baštinimo kao glavni grad jugoistočne Srbije, zaslužuje da bude viđeno. Tu je, recimo, imate bogat fond istorije umetnosti, fantastične slike. Građani uglavnom i ne znaju čega sve tu ima, prosto nema odgovarajućeg prostora da se to sve prezentuje. Dobra stvar je što ćemo ići na to da ta zgrada bude na neki način fizički spojena sa oficirskim domom. Na taj način ćemo spojiti i galeriju i muzej na jednom mestu. Jer sada kada vam dođu ljudi, vi njih vodite u tvrđavu, pa ih vodite malo možda u galeriju, pa ih vodite u arheološku salu, pa na medijanu. Prosto tendencija je da sve to mogu da vide na jednom mestu. Dobro, pomenuli ste medijanu, moram da vas pitam. Znam da negde i to pratite i pričali smo i o tome. Kažu, ovog proleća će nam konačno proraditi arheološko nalazište. Jel se nadamo, očekujemo zaista to ili ćemo ponovo prolongirati te neke rokove? To ako budemo onako baš dosta optimistični. Mi stvarno radimo na tome i uglavnom stvari se prolongiraju ne iz razloga što grad. Međutim, znate kako, medijana je najkompleksnija priča kada je u pitanju imovina i uopšte odnosi možda u Srbiji. Vi tu imate vodovod koji je vlasnik zemljišta i zahvaljujući kome je očuvana prosto medijana, zato što odatle nama stiže voda u grad. Imamo muzej koji je korisnik, imamo arheološki institut koji vrši iskopavanja, imamo naš ovdje Zavod za zaštitu spomenika koji vodi računa o objektu, imamo Republički zavod za zaštitu spomenika. Znači, samo spojiti te sve institucije na jedno mesto da bi se nešto dogovorili jeste posao, ali mi smo prošle godine zaista krenuli to ozbiljno da radimo. Ovih dana je potvrđen urbanistički projekat, to je jedan od preduslova da bi medijana mogla da bude otvorena. Očekuju nas određeni radovi. Da bismo pokazali građanstvu i otvorili za turiste medijanu, mi prvo moramo da spremimo tu turističku prezentaciju. Znači, da se naprave šetne staze, da se postave table, da to sve bude onako, da kažem, po jednom savremenom obrascu, da se rekonstruiše ona zgrada koja je pod zaštitom države na medijani. I to sve, što se tiče grada, mi to sve radimo maksimalnom brzinom, na dnevnom nivou zaista smo na vezi. Tu priču celu vodi Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj i projekte, naravno. Tako da ja ne bih određivao datume. Evo, ako smo rekli da je potvrđen urbanistički projekat, sada se ide na tu turističku prezentaciju. Očekujem da uskoro imamo javnu nabavku za izvođenje radova na medijani. Čim budu gotovi radovi, bit će medijana otvorena. Nema šta tu da se dalje priče. Kad smo od 2013. čekali, hajde da sačekamo još malo da to bude kako treba zaista. Zato što ako je grad Niš od 2015. čini mi se do sada podigao broj turista sa 65.000 na 140.000, sa otvaranjem medijane to će još više da se osjeti. Da, zato upravo i pričamo stalno o tome da bismo negde skrenuli pažnju svima, zato što i to vrlo često pominjem. Generalno kada su u nekom prethodnom periodu gostovali pre svega istorističke organizacije Niša, oni kažu i kada imamo te neke pozive, ljudi prvo pitaju da li je medijana proradila i onda ukoliko, a rečeno im je da ne radi medijana, onda oni ili veliki broj njih otkazuje posetu Nišu i ide na neka druga mesta. Pa jeste, ali poenta je da medijana je rekorder, odnosno njen glavni adut jesu njeni mozaici. 1000 kvadrata mozaika, to je nešto što u Srbiji je skoro pa neviđeno. I ako otvorimo medijanu, a da nismo otvorili mozaike, jeste i dalje ima šta da se vidi. Ta vila sa peristilom, te terme one koje su otkrivene, koje se vide da se šire, koje će možda biti najveće u našoj zemlji, jeste reprezentativno, ali bez mozaika priča prosto nije potpuna priča. Naročito oni figuralni mozaici, meduze, rečnog božanstva. To je bitno. Zato imamo onu konstrukciju na medijani koja treba da štiti sve te mozaike. Nju je potrebno malo
doraditi, to je nešto što ćemo u najskorijem roku da završimo, kako bi ti mozaici bili na adekvatan način čuvani. Jer ako sad otvorimo, pa to propadne, šta nam vredi? Znači, potrebno je da je zaista konzervacija je gotova, ostaje samo da se sredi, da kažemo, ako je spoljni deo i da se malo to za turiste na adekvatan način obezbedi. Uh-huh. I prezentuje. Da se prezentuje, da. Tako je. Uh-huh. Muzej ima stručne vodiče, muzej se dugo bavi pitanje medijane. Ljudi u muzeju zaista vole medijanu. Ljudi u Arheološkom institutu godinama već znam sa kojim žarom se bore za medijanu. Konzervatori iz zavoda također. Tako da, što se struke tiče, skoro da je spremno sve za otvaranje medijane. Nećemo da sad procenjujemo koliko nam je još vremena za sve potrebno. Ne bih se usudio. Dobro, jasno. Jer smo davali stalno neke rokove pa su se oni menjali iz godine u godinu. Ali negde mi se čini da su neki nadležni pričali u nekom prethodnom periodu da bi to moglo da bude, ne znam, kraj proleća, početak leta i tako dalje. Da sad ne bih ja u građevinske radove ulazio. Znate kako tu, to je toliko kompleksna priča. Recimo u okviru medijane arheološkog nalazišta, s obzirom da se nalazi na zemljištu vodovoda, sa tim je vezana čak i priča o fabrici za prečišćavanje otpadnih voda, što je najveći ekološki projekat u jugoistočnoj Evropi, 60 miliona evra, gde grad isto radi, da kažem, brzinom koja je moguća, sprema se tehnička dokumentacija, raspisivanja tendera međunarodnog, se očekuje, čini mi se, do sredine godine, ako ne i ranije. I eto, vidite koliko je sve kompleksno kada je ta fabrika za prečišćavanje otpadnih voda vezana za arheološko nalazište, da smo mi morali u istom trenutku da radimo urbanistički projekat. Jasno. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Da još jednom podsjetimo, dakle, ono što je negde najvažnije jeste da od danas se mogu naši sugrađani svoje mališane prijavljivati, dakle, za vrtić preko interneta ili putem interneta, da ćemo sljedeće nedelje imati postavljanje još jednog kamena temeljica za još jednu fabriku, 1000 novih radnih mesta i da ćemo sljedeće nedelje imati konkurs za prve stanare naučno-tehnološkog parka. Eto, to su te neke stvari koje su ovako zaista lepe vesti za naš grad, jel? Tako je, odlične vesti. Mislim da su samo te tri stvari onako zaista, zaista upečatljive, ali to nije kraj, prosto idemo dalje u nove projekte, spremaju se, samo evo još za kraj jedan podatak, da Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj projekte u ovom trenutku sprovodi 100 projekata, različite vrste, od fabrike za otpadne vode do medijane, sve rade, znači zaista na jedan kvalitetan način da naši investitori čim dođu i čim se odluče za naš grad u najkraćem mogućem roku koji je u nivou evropskog proseka, uspeo i da dođu do gotove fabrike. Hvala vam što ste danas bili sa nama. I hvala i vama što ste danas gledali našu emisiju. Mi se naravno vidimo i sutra u 16:30. Doviđenja. Skockaj svoj savršeni paket. Uz POX paket uživaju duplo više interneta na svom telefonu tokom trajanja ugovora. Ovog praznika odaberi poklon koji traje. MTS. Tvoj svet. Biftek. Ogroman asortiman delikatesa od mesa. Uz stalne akcije. Nailazi samo na pozitivne reakcije. Biftek. Odlične cene. Kao stvorene za mene. Biftek. Biftek. Kažu, kakav ti je Exelet, takav ti je i internet. Znači, ultra brz. Super povoljan. Ekstremno dobar optički internet. Exelet. Exelet IPTV i optička kablovska televizija sa preko 290 digitalnih i preko 70 HD kanala. Premotavanje i do 7 dana unazad. Gledajte i na telefonu i na TV-u preko aplikacije. Uz to i fiksna telefonija sa besplatnim minutima. Sve to u specijalnim smart paketima za korisnike. Pozovite 018 323 40. Brz kao Exelet.
Sistem specijalnih bolnica, dr. Đoriću, tri vrhunska objekta, sve na jednom mestu. Sve vrste specijalističkih i subspecijalističkih pregleda, laboratorija, rentgen, multislice skener, gastro i kolonoskopije, kardiološka diagnostika, biopsije, tumor markeri, ultrazvučna diagnostika, EEG, spirometrije, jednodnevne ispitivanja, bolnička lečenja i najtežnih bolesnika, sve vrste operacije, od najmanjih do onih u opštoj anesteziji, kompletna oftamološka diagnostika, operacije katarakti i glaukoma, stacionar za produženu negu i lečenje starijih osoba, kao i najtežih hroničnih bolesnika, sanitetski prevoz u gradu i van njega. Sistem specijalnih bolnica Đorić, sve na jednom mestu. 018 570 201 i 571 596. Nemate rešenje kako da obezbedite vašu imovinu? Mi uvek imamo rešenje. Nifon Security. Savremeni tehnički sistemi, najsavremeniji monitoring centar, interventni timovi koji su uvek na pravo mestu u pravo vreme. Sinonim za bezbednost, Nifon Security. Kopernikus digitalizacija se nastavlja. Očekujte poziv operatera i dogovorite termin instalacije set-top boxa ili CI modula. Naravno, bez ikakvih dodatnih troškova. Do vas stižu Kopernikus kućni paketi. Izaberite paket koji vam najviše odgovara. Jednostavno je, jer uz Kopernikus uvek platite manje, a dobijete više. Proverite da li su svi vaši računi plaćeni, jer je to uslov za zakazivanje instalacije. Uživajte i čekajte naš poziv. Vaš Kopernikus, kuća dobrih veza. Neka ova nova godina bude duplo bolja. Odaberi jednu od postpay tarifa i uživaj duplo više neta tokom trajanja ugovora ili 20% popusta na naknadu. A čekaju te i sjajni modeli telefona po promotivnim cenama. Tesla, Alcatel, Honor, Xiaomi, Huawei, Samsung. Ovog praznika odaberi poklon koji traje. MTS, tvoj svet. Teatar na raskršću. Drugi festival drame i pozorišta balkanskog kulturnog prostora. Od 11. do 19. marta. U Narodnom pozorištu Niš.